Vidiš ono kveku tamo, tu je curila voda. Bila loša česta. Ne, potpuno isti sam ovdje nije bio ovdje pisao, nego je ovdje... Preko puta je bila ova... Isto nije kupili. Popadija, nastavila. Ćao! Kako si? Kako živite? Dobro. Koliko imaš godina? Kako u školu? Super. Ako da, zabavnije. Više bolje ovdje u kruci temi. Vidimo se ljudi, doviđenja! Lele! Dao Bog uvijek. Malo sam pobelao do duše. Da, dobro. Lepo vam stoji. Da, u ovom mjestu, u moj sin gori. Čoveče, ti si se smanjila, ja sam pobelao. Milo bi što sam vidio. Pa dobro, snimio sam ja. Gdje su te Beograđani? Gdje su te, bravo za vas. Ćao, kako ste? Dobro. Kako je bilo u Beogradu? Kako ste bili u Beogradu? Ti si bre ko španski, razumeš to reader. A vidi kako je ekipa, a? Još se priča u Beogradu kako ste prez Mihajlovi igrali. A hoćemo ovdje da zaigramo? Hoćemo utro, ali hoćemo utro ili? Utro, nego šta, a? Kako ti diviš? Ja ne, ja stavljam. Evo sad ću naučiti. Super ste. Da? Ajde. Ajde, nešto ćemo odigrati. Hvala. Dobar dan. Možete da se ponosite babušnicom, možete da budete zadovoljni, da u nekom zaista lepom svetlu prezentujete odakle ste i šta ste. Da, i mi da. Vama dajemo mnogo podrške. Uvek ste, kad se vi pojavite na televiziji, Aleksandar Vučić, onda vi znamo, tu je naš predsjednik, tu je naša premijera. Hvala. Tako da, nadam se da će naša buduća predsjednica dobro raditi uz puno saradnje i podrške vlade. Mada mogu da kažem da za sada koliko je babušnica uloženo u babušnici,
možda se to novo ne vidi, ali cifra je velika i vlada je dosta pomogla Babušnici i samim tim što smo bili negdje na nekom zapečku, mislim idemo u nekom dobrom smeru. I sve ovo je da bi u nekom boljem smeru išli. Nadam se uz vašu podršku i naša partija. Pa sad nam je bio fokus potpuno na završavanje ovog istočnog kraka koridora 10, ali je put nevjerovatan. Jer lako se stigne iz Beograda, brzo, fenomenalno. Ali zato ćemo sad da budemo što bolji i da bude rezultati najbolji. Tako, da. Lokalne, dobročinice. Jeste, jeste. Ali zaista mogu da bude. Evo, da. Znači, da je koliko ste mogli. Jeste malo hmurno vreme, ali nije bitno. Vi ste ovim dolaskom ulepšali. Hvala vam, možete da bi nam baš mi je bilo u stanu. A i naša buduća predsjednica. Da. Bravo. Direktor srednje škole i on. Drago mi je. Direktor srednje škole.
stare u stanu vozne, rekao 12, a baš mi je drago danas tu. Ovo je dobra stvar, evo vi ste danas tu, u sredu dolazi ministar Šarčević, tako da idemo. Ja ću da vam u Saragiju, dobro ljudi sam ju se očekom da je 3000 stipendija Hrvatske, svim Hrvatske u sredičku. A, pa da. Ovo je doktor, vi su me sljedeće prišli političari doktori, neki koji navodno vuku neki glasovi, da će biti na stavili su sve mlade ljude koji nisu neki doktori. A to znaš ono za 50 plus 1, baš je to od tada. Vidjet ćemo šta će biti od 50 plus 1. Šta će biti od 50 plus 1. Šta će biti toga da neko očekuje ne znam šta od toga, nego da se radi za dobro svijet. Zasad je tako. Thank you.
Thank you.
A vama ovo za Beograd, znači? Što sam očekivala. A možemo se slepo? Ne, može. Što sam dobio partizan. A Zvezdu? Tek mi je sve partizan. Zvezdu veterani su. Svaka čast, svaka čast. Slikajte. Ne, svaka čast. Evo ga. Stani na jednu tamo, ajde. Ej, kakva su ovo djeca? Hvala te, hvala. Vidite, vidite. Ne znam te. A, tu su.